I dobrodošli u još jedan video na kanalu Ćaletova radionica. U ovom videu ćemo danas da predstavimo jednu mašinu koju sam slučajno dobio u pravo vreme. Da kažem, ova mašina mi je stigla, ali bukvalno u pravo vreme. Mi smo je gledali kad smo poručivali neki 3D štampač, Stefan i ja. Gledali smo, slučajno mi je iskočila ova mašina i baš sam se čudio da li je moguće da tako jedna mala mašina, ja sam ih viđao ovde i po internetu i po oglasima i nikada nisam vraćao pažnju na tako nešto, na ovako malu stvarčicu koja može da odradi nešto. Sumnjao sam najiskrenije, zato kad sam počeo da radim mašinu, ja sam napravio onoliku veliku mašinu. Iz početka onu najveću, pa onda manju, seko na pola, pa manju i na kraju sam napravio ovo 1,60 m puta 90 ili 100. I sad sam došao do toga zapravo da meni to nije potrebno. Najiskrenije pričam. Zato što ja delove koje radim su kompleksni prvo, kako sam počeo pre možda godinu i nešto, možda malo više. Delove koje radim, koje izrađujem i modeliram u ovim programima su kompleksni, ali su mali delovi. Nisu ogromni da mi iziskuju i treba nešto veliko kao što je sad CNC, onaj tamo što ima. Na kraju krajeva gledao sam na internetu kako ova mašina radi, ali sam bio sumnjao sam najiskrenije u to kako ona funkcioniše. Ajde da ne dužim sada ovaj početak videa, ali ovo vam je ukratko, u toku videa će imati tamo naracije gde ću ja i pričati o kompletnoj mašini, o njenim specifikacijama i tako dalje, ali ajde u ovom uvodu da vam kažem onako najiskrenije o ovoj mašini sada posle, mogu da kažem, 10 do 12 dana 10 do 12 dana rada, ne punih 24 sata dnevno rada, ali ova mašina je znala da odradi delove i po par sati, deo po deo zapravo. Neke sam delove radio deo po deo, neke sam radio po 3 komada zajedno, jer je njena radna površina manja. Tako da je kod nje najlepše i najbolje odraditi delove posebno. Ne možete staviti kao ja, sad ne mogu stavim 6 dela da mi napravi ovih koje mi trebaju zajedno, ali mogu deo po deo. Tako da jedina stvar koja je tu jeste to, ona je kompaktna, stvarno je kompaktna, stvarno su je smislili i odradili. Sad nije hvale da sada sedim i hvalim jednu mašinu koja je meni stigla besplatno i sada ću da je dižem u nebesa. Verujte da nikada, od kad sam počeo ovo i nisam neke mašine toliko hvalio. Dosta mašina koje su prošle kroz ove videe su samo snimane i završile su negde. Skupljaju neku prašinu negde, kao i neki lasere koje tu imam, skupljaju prašinu. Jednostavno nisu, da kažem, ne mogu da kažem nisu funkcionalne, ali neke mašine su nepotrebne. Stignu, ja im odradim recenziju i na kraju to skuplja prašinu. Što kod ove mašine nije tako. Ova mašina je meni stigla u pravo vreme, kao što sam rekao na početku. Našla je pravo mesto, zapravo našli smo joj pravo mesto za nju, a to je ovaj sto koji su bili na 3D štampači. To sam sve ispomerao, stavio na drugu stranu, a nju sam stavio baš ovde u centru, jer ona stvarno završava posao onaj za koji je namenjena. Ova mašina je namenjena da radi metale i nemetale. Od metala, meke metale, i može drage metale, a od nemetala može sve.
da vam ne nabrajam šta, ali stvarno može sve. Od metala, mesing i aluminijum su glavni materijali koje ona može da obrađuje kao i bakar, te mekše metale. Mislim da sam video na nekoliko videa gde obrađuju i čelik. Ali, za čelik su striktno glodala mnogo bitna, brzina je mnogo bitna, ko zna koji je tu pomak, koliko mikrona se skida materijal, tako dalje, tako da ne ulazim u te neke specifikacije tih stvari, mene to ne interesuje, mene interesuje ovo što ja radim. Ova mašina je meni pomogla mnogo da napravim moje delove koji meni trebaju za moj projekt koji trenutno radim, a hvala Bogu i za neke buduće projekte. Sve delove koji su mi bili na mašini plastični, zamenjeni su aluminijumom. Svaki deo je ova mašina napravila vrlo precizno, vrlo lepo i vrlo kvalitetno. Carvera Air je kompaktna CNC mašina radne površine 300x200x130 mm. Sama mašina ima spoljne dimenzije oko 500x450x450 mm visine, a težina je približno negde oko 30 kg. Pokreće obradna glava snage 200 W s obratima od 0 do 13.000 u minuti i zatvorenom kontrolom rada. Koristi sistem brzog menjanja alata, vazdušnog hlađenja i podržava povezivanje spoljnog kompresora za izduvavanje. Na X i Y osi korisni kaljene vođice i kuglična vretena, dok Z osa koristi linearne vođice i kugličnu vretenu. Maksimalna brzina kretanja je 4000 mm u minuti. Deklarisana preciznost otklona na obradnoj glavi je manja od 0,01 mm, a rezolucija je 0,01 mm. Kao dodatak može da se ugradi četvrta osa sa radnim prostorom do 92 mm prečnika i 200 mm dužine, kao i laserski modul snage od 5 W, što je u mom slučaju. Ono što je meni ovde posebno zanimljivo što ovom projektu daje dodatnu težinu jeste to što ne radim samo neke nasumične komande da bi pokazao mašinu, nego pravim konkretne delove koji imaju stvarne funkcije u simulatoru. Ti delovi su prethodno bili urađeni od plastike, kao što vidite. Plastika mi je u toj fazi služila odlično za probu, za testiranje oblika, mera i da vidim kako će se ceo sistem ponašati kada se sklopi. I to je sasvim normalan korak u razvoju jednog projekta, jer je mnogo lakše prvo proveriti geometriju, položaje rupa, naleganje i sam princip rada kada je deo napraviti u materijalu koji je lakši za izradu i bržu doradu. Aluminijum ovde donosi nekoliko veoma važnih prednosti. Pre svega, mnogo veću čvrstinu i otpornost na opterećenje. Zatim, veću stabilnost samog dela, bolju dugotrajnost i veću pouzdanost u radu i generalno mnogo ozbiljniji osjećaj kada takav deo uđe u sklop. Jer plastika, koliko god da je dobra za razvoj, prototip i proveru, ima i svoja ograničenja. Kod većih opterećenja, kod dugotrajnog rada i kod delova koji moraju da budu maksimalno sigurni i tačni, aluminijum je jednostavno potpuno druga liga. I upravo tu se za mene vidi prava vrednost ovakve mašine. Da ne ostane samo na ovoj probnoj verziji, nekom privremenom rešenju, nego da mogu isti taj deo da podignem na viši nivo i pretvorim ga u ozbiljan metalni komad koji je spreman za stvaran rad. To je meni možda i najlepši deo cele priče, jer ovde ne gledate samo obradu aluminijuma kao materijala. Ovde gledate prelazak sa prototipa na ozbiljnu radnu verziju. Gledate kako deo koji je ranije bio samo probna plastična varijanta sada postaje pravi funkcionalni aluminijumski deo koji će trpeti opterećenja, raditi pod uslovima za koje je namenjen i biti mnogo pouzdaniji na duže staze. A kada radite projekat kao što je simulator, gde svaki deo mora da bude precizan, čvrst, siguran, onda takva zamena nije samo estetska ili usputna stvar. To je ogroman korak napred u kvalitetu cele konstrukcije. Baš zato mi je i zanimljivo da u ovom videu pokažem ne samo Carveru Air i njene mogućnosti, nego i konkretan rezultat njenog rada. Da pokažem kako jedan deo evoluira od plastične probne verzije do aluminijumske završne varijante i kako cela priča iz faze testiranja prelazi u fazu ozbiljne funkcionalne izrade. I to je zapravo ono što najviše volim kod ovakvih mašina i ovakvih projekata, kada od ideje i probnog komada dođete do pravog, kvalitetnog, preciznog i trajnog dela koji na kraju stvarno ima svoju ulogu u gotovoj mašini. I evo,
nakon par dana, koliko mi je trebalo sa Carvera Air da napravim sve delove za sam simulator koji su meni potrebni. Kao što vidite sa moje desne strane, on je sada u funkciji što se tiče samog pokretanja. Svi su delovi sada zamenjeni sa delovima koji ste videli da je pravila Makera, to jest Carvera Air. Svi su delovi napravljeni, sređeni, nabačeni ležaji, odrađeni navoji i ubačeni u sam simulator. Kao što vidite, on se pokreće besprekorno. Sada će krenuti to malo jače da radi, da vidite da je zvuk dosta tiši. Znači, što se tiče samog pokretanja ili simulacije bilo čega, sada su mu pokreti dosta tiši. Nema taj neki zvuk grublji ili jači, već tiši dosta zato što su svuda postavljeni ležaji u delove u kojima to nije bilo. Jer jednostavno plastika je totalno drugačiji posao, a sam aluminijum je totalno drugačiji. Kao što vidite, on sada kreće da simulira ovo što sam mu zadao i dosta, evo da čujete kako se ponaša. Zapravo, sad ćemo da ga pustimo da kad se popne, zapravo da vidimo kako se ponaša i koliko stvara buku. Buka je minimalna naspram prošlog puta dok sam sa plastikom to radio. A sad ćete čuti. I kao što čujete, vrlo sam zadovoljan ovim što sada trenutno radim. S druge strane, da se zahvalim firmi ili ti kompaniji Makera iz Kine koji su mi, poslali u pravo vreme ovu mašinu da bih mogao ovaj posao da odradim ovako. Ova mašina, ljudi, pogledajte na internetu kako funkcioniše, pogledajte na internetu koje su specifikacije. Ja mogu samo da vam kažem da će meni ova mašina dugo trajati i mnogo poslova završavati. Što se tiče ovog dela, izbacit ću još jedan video, naravno, ovo je video sada o obradi aluminijuma. Napravit ću poseban video gdje ću raditi rotaciju, to jest četvrtu osu, koju ću odraditi neke figure i tako dalje, da ovu mašinu prezentujemo onako kako dolikuje iz više delova. To jest, ovo je prvi deo gde je obrada aluminijuma, a sljedeći će biti obrada u rotaciji. Vidjet ćete šta ona sve još može, zapravo ovo je jedan od stvari koje ona može. A ovo je meni jedna od najbitnijih stvari koje ona može da radi, a jeste da obrađuje metale, mesing i aluminijum konkretno, jer su to metali koji su meni potrebni. U ovom slučaju smo radili aluminijum, možda ćemo u nekoj budućnosti da radimo nešto i od mesinga, da na ovom simulatoru dodamo još nešto da bude lepo. Što se tiče samog simulatora, na njemu ima da se radi još mnogo dana. Ne znam, ni ne smem da kažem, ja sam počeo s njim da se zezam i da samo crtanje i projektovanje je počelo negde u novembru. U decembru sam već počeo nešto da radim, izgubio sam
decembar, januar je bilo u 3D printovanju, isprobavanju, osmišljavanju delova i stvari. Već eto u martu mesecu je stigla Carvera Air i olakšala mi je mnogo posla sada, ali i još nekih delova koje ću da radim sa Carverom na ovom simulatoru. Ovo je tek početak samog simulatora, više ne diramo ništa što se tiče nošenja. Sada ide ono što se pakuje na njemu gore, kokpit sam, jer ovo je ipak simulator i za vožnju, a i za letenje. Tako da ćemo da osposobimo i jedno i drugo, nosači i sve ostalo što treba, što ide. Stepenik moram da napravim isto električni koji će da izađe i kad se popneš da se vrati nazad. I još mnogo stvari ide na njega. To bi bilo to što se tiče Carvera Air, što se tiče aluminijuma i obrada istog. U sledećem videu koji ćemo da pravimo o Carveri bit će obrada u toj 4. osi, rotaciji, napravit ćemo nešto i u toku. Tako do tada, ja vas pozdravljam i živi bili.